Ja sam Marija Desivojević-Cvetković. Radim kao viši potpredsednik za strategiju i razvoj, a stvaram promene i nove lidere. Moj život proživa mnogo uloga, ono što je zajedničko za sve njih jeste da jedna drugu podržavaju i da moj život prave zanimljivijim i lepšim, a ne težim. To su uloga supruge, uloga mame, uloga koju smo malo prinavili, to je uloga višeg potpredsednika u Delti, a to je uloga pasioniranog sportiste, uloga kolekcionara umetnosti i uloga ćerke, sestre i prijateljice. Pa možda ovako sa strane to izgleda da je zahtevno, objektivno, ali kad čovek sve te uloge voli i u njima uživa, to je u stvari jako lepo. Svaka od tih uloga pomaže da ove druge budu još lepše ispunjene i da čine moj život lepšim i da ja budem srećnija. Nijedne od njih se ne bih odrekla. Stvarati znači upotrebiti svoj um i svoje telo u kreiranju stvari koje do tada nisu postojale. Stvaranje je verovatno najlepša stvar kojom ljudsko biće može da se bavi i donosi najviše zadovoljstva, posebno ako stvarate stvari koje su nekome važne, mogu nekoga da inspirišu i motivišu. Najveći izazov u mom poslu predstavlja, odnosno u prošlosti je baš mnogo predstavilo i sada pomalo, raspoređivanje vremena koga nikad nema dovoljno. Volela bih da imam mnogo više vremena da ga provodim sa ljudima sa kojima radim, da imamo više vremena za duge razgovore, za učenje, za motivaciju. Ovako vremena nema dovoljno, pa svi dobiju samo pomalo i volela bih da to mogu nekako da rešim. Najčešće mi se dešavalo da ljudi kažu, vi ste završili ekonomiju, ne znam zašto. To je baš stereotip zašto svako u biznisu mora da je završio ekonomski fakultet. I naravno drugi, žena u poslu kojim se ja bavim, nema ih mnogo. U Delti je taj stereotip sveden na minimum, ali gde god da se pojavim i ja i sve moje koleginice iz Delte doživljavamo isto. Otkud ovoliko žena? Najviše mi ispunjava mogućnost kreiranja novih stvari i mogućnost rada sa fenomenalnim i pametnim i posvećenim ljudima. Sada u ovim godinama dostignuća onih koji su mi važni. Dostignuća mojih saradnika, dostignuća moje dece, moje porodice i moje saznanje da sam u tim dostignućima imala bar neku ulogu kao roditelj ili mentor. Ja sam Marija Desivojević-Cvetković. Radim kao viši potpredsednik za strategiju i razvoj, a stvaram promene i nove lidere.